U hotelu Holiday Inn otvoren je 11. High Files Show, sajam audio i video tehnike. Tokom 2 sajamska dana od 12 do 19 sati posetioci će moći da vide najnovija dostignuća u audio i vizuelnim tehnologijama. Zvezda sajma je najveći zakrivljeni UHD televizor na svetu koji je predstavila kompanija Samsung. Poznat po inovacijama, Samsung je ponovo otišao mnogo koraka ispred konkurencije. Novo svetsko čudo tehnologije, UHD televizor sa dijagonalom od 267 cm, stigao je u Beograd. To je deo svetske turneje, posle koje će se ovaj uređaj vratiti u Seul, gde je i nastao. Neverovatno prirodne boje, dubina i trodimenzionalnost dokazuju da veličina nije jedina razlika između ovog i svih ostalih televizora na svetu. Ono što je jako interesantno, on je u 21:9, da kažemo, u takozvanom bioskopskom formatu. Pored tih, da kažemo, neverovatnih stvari, vidite i dizajn u ovom slučaju vanvremenski dizajn, odnosno Samsung ovde u ovom slučaju želi da izađe iz tog monolitnog klasičnog dizajna, da imate postolje i panel. Inače, pored tih perfektnih funkcija, ono što njega krasi su takođe i vrhunske tehnološke performanse. To je takozvana pojačan spektar dubine koji daje, da kažemo, prirodni 3D efekt bez korišćenja naočara. Takođe imate jedne vrlo interesantnih opcija, to je da televizor jednostavno ne može da zastari. Oni putem tog takozvanog One Connect boxa televizor praktično ne može da zameni. Znači vi u daljem toku godina, znači ukoliko želite da promenite interfejs ili bilo šta, dovoljno je samo da kupite taj One Connect box. Najveći zakrivljeni televizor na svetu nije dostupan u radnjama. Ipak oni koji žele i mogu sebi da priušte ovakvo tehnološko čudo mogu da se obrate direktno kompaniji Samsung. Oni koji žele samo da vide ovaj i mnoge druge uređaje Samsunga to mogu učiniti u subotu i nedelju od 12 do 19 časova u hotelu Holiday Inn.